22. januara 1993. godine na udarnom dnevniku pojavio se Željko Ražnatović Arkan i kaže garda zbor. Garda zbor. On je bio u 7:30 na televiziji, u 8 sati zvoni telefon. Šta čekaš, dolazi u štab. Kompletna ratna oprema je u štab. Sad ja znam. Pali džipa, tovari oružje, tovari uniforme i sve ostalo. Kad sam otišao tamo, već ovi Beograđani skupljeni, do ujutru 630 ljudi je bilo pred štabom. Šta je bilo? Kaže, pala je Maslenica. Nikad čuo jebo Maslenicu. A ja znam šta je Maslenica. Pala je Maslenica. Idemo mi u pomoć Srbima. Pejo, Mihajlo, spremajte vozila. Vojska nam je dozvolila da uzmemo njihove kamione. Oni doteraju, par autobusa je bilo. On je te godine, 1993. godine, 6. januara, doterao 11 komada pajera, novi Ganz. Još i nije ni registrovao. Svi 11 u kolonu. U jednog je seo Pelević, u jednog je seo on, u jednog sam seo ja i podelio oficirima. Znači, njegovi novi pajeri idu na ratište, idu u autobusu i idu 110-ke vojne. Vidim ja da su to krševi vojni u 3 pičke matre, ispucali one cirade, gume ovake ripne, ali stare gume, sve po 20-30 godina. Ja pošaljem vojnika, idi tamo u kasarnu i natovari pun jedan kamion rezervnih guma. I dobro, da ne dužim priču, mi smo putovali tamo do Banja Luke, tad su počele gume da nam pucaju, uglavnom smo stigli u toku noći, tu negde prošli smo Benkovac. Znaš kako je, voziš ceo dan do 12:01 noću, jebeš mu mater, umor je to. Stala kolona, ja onako nago se na džip, klima radi, unutra grejanje, lepo, sve, vojska kod mene spava, ovi u 110-kama smrzavaju se. Budi mene vozač, kaže, pukovnik, čajte ovamo, zove vas komandant. Ja tamo Legija, tamo on, tamo Peja. I jedan pukovnik meni nepoznat, na stolu karte i pokazuje gdje su ustaše, gdje smo mi. Evo sad možda iznenadimo ovo ono. Ja kažem, koga da iznenadite? Koga da iznenadite? Pa kaže, sad ćemo mi odmah vojsku i... Koju vojsku? Pa tvoja vojska putuje maltene 24 sata, jesi ti normalno promoze ljudi. Zemljačar, ti znaš da su oni tu? Pošto i nisi ti napo. Ja iz Stare Pazove, ti iz Beograda, ovaj iz Zemuna, ovaj iz Sremskih Karlovaca. Čoveče, pa naše gađati kamenjem, pobiće nas kokerove. Mani me rata, vojska smrzla se. Daj da mi odmorimo vojsku, da ujutru vidimo gdje smo, šta smo, pa ćemo... Šta ti meni, ovo je Srpska dvojačka garda, alo, radi šta hoćeš, boli me kurac, ali nisi u pravu. I onda Legija kaže, komandante, pukovnik je u pravu. Mi taj teren ne znamo. Nema ko da nas vodi. Gde može ovdje da se vojska, pa kaže, imate u Benkovcu hotel. Ko je bio od Umprofora, ja ne znam. Ja strane jezike, od strane jezika samo znam ciganski. Ne znam ni mađarski, ni italijanski, nikakav, samo ciganski znam. Učio sam nemački, ono što Švabe zaboravile, to ja danas znam, jel? Inače ništa. Otišli smo mi tamo, on je onom stražaru rekao, stražar zove komandanta, komandant došao u nekoj pidžami, počeo njemu tamo nešto. On je njega tako lepo opičio, to komandanta njihovog, da je ovaj lego, ovi odmah povodili pištolje, marš napolje, za 10 minuta Umprofor je izašao i mi smo se raširili u hotelu. Odmorimo vojsku. Ujutru krećemo mi sad da vidimo gdje smo, šta smo. Dođemo u selo Belišane, Bog te jebo, vojske kao nekad u Krnješecima krava. Ko ste vi? Šta ste vi? Mi smo Obrovačka brigada. U to vrijeme Obrovačka brigada je brojala 1100 ljudi. 1100 ljudi.
Oni su raspušteni. Gdje vam je komanda? Kaže, eno je dole u školi. Ajde, idemo mi dole u školu. Normalno, Željko je ispred. Kad mi tamo, veliki oficiri, i ova dopuđa i društvo, i ova dopuđa je komandant Obrovačke brigade, major po činu, rezervni, i ova dopuđa i društvo, kozji sir, pršuta i rakija. Pomoz Bog, momci, kako je? Ej, dobre vidi, dobre vode, ladne, dalmatinske. On folirant pička mu matra, mislim na Željke, jel? Uzima ono. Šta je ovo, rakija? Pa kaže, rakija, gospodine Željko. Kad je on opičao 1 litru, pa drugu, koliko je bilo tamo, 2, 3, tište se, mamu vam jebem pijanu, pa zato vama vojska ide kao krave ispolja. Vi ovdje pijete, šta vi slavite? Mi iz Beograda došli iz Brana, šta vi slavite? To njih sve postroji, ne jebem se mame. Ne znam, oni su na Glinici, uzeli su Obrovac iseljen i meni Željko kaže, uzmi 20 tvoji ljudi i 50 njihovi, pravac Obrovac. Milomire Mariću, ja sam ušao u taj Obrovac, on je u rupi. Ja nisam sreo ni kera koji laje na hrvatskom. Znate, pukovniče, oni su na Glinici. Ja i Šuca sa džipovima na Glinicu otvorili sva vrata, vojnike, još mi dogovorili se. Slučaju da nas na tim serpentinama presretnu, ti Šuco ne iskaču tvoji napolje, ti okreći džip i po vojsku, ja otvaram vatru, jel? Međutim, mi smo popeli na Glinicu, nema nikoga. Dobro. Taj dan je prošao kako je prošao, ja uveče obezbedim taj Obrovac, taj grad, odem u Benkovac, on je već u kasarni. I ja njemu raportiram da sam ja stavio mrtve straže, da sam obezbedio Obrovac, da vojska je tamo. Kaže on, neki pukovnik tamo sedi, šta ste vi po činu? Rekao, ja sam po činu trumbetaš kraljeve Kobile. Jer je meni čin spao dole, valjda nisam ga dobro zalepio, čin pao dole, kaže, Željko, gdje ti je čin? Jebem ga, tu je negdje. Ne kaže, ste vi vojno lice? Ma kako vojno lice, brate, pukovnik sam Željko mi dao. I on mene odmah tamo stavlja za komandanta Obrovca. Tako da sam ja bio komandant Obrovca. Dobro, nisam ja to shvatio kao neke ozbiljne. Sad ja kao komandant Obrovca sutra dan odem u Knin i obratim se Zdravku Zečeviću da meni treba, hoću ja da vratim građane, tu ne postoji nikakva opasnost. Oni ako su i uzeli tu Maslenicu, ako su uzeli vrh taj Velebita, to je sve nebitno za ta sela okolo, nebitno za taj Obrovac. Iće se poslije na Kašić i na ta sela koji su oni uzeli, to će se ići, Željko će to organizovati, ja sam ovdje za Obrovac. I treba meni nafte da pustim hotel, da ugrejem, da pustim školu, da stavim vojsku u školu i šta ja znam. I on meni to odradi sve, pusti mi struju, pošalje mi ljude da povežu i struju. Narod je pobjegao, otišao je. Sad treba taj narod vratiti, bili su u manastiru, neki se sklonili. Ja sam to sve odradio i ova dopuđa je tu pored mene, on je komandant Obrovačke brigade, tu negdje treba jedna slici, taj Jova, nije bitno. Kažem ja, Jovo, idem ja sutra opet u Knin, poslaću ti autobuse iz Knina da ti vratiš ljude, da se grad napuni. Došao je, kad je čuli da smo mi u gradu, došao je komandir milicije Jelić, Đorđe, tačno Jelić Đorđe, posle je on zamenuo kad je Martić postao ministar policije i sad ovaj to ne uradi, ja ga pošaljem za autobus, ovaj to ne uradi. Ja dolazim uveče u Obrovac, dopuđa gdje su ljudi, kaže, znate šta, ja ne znam ni ko ste vi ni šta ste, ja neću, ja primam naređenja od svakog ko mi se predstavi kao pukovnik, ono kaže, imam ja svoje nadležne. Čekaj bre, pička ti materna, pa ja sam ovdje sad komandant i mene ćeš slušati. Ne, nemam ja šta vas da sluša, ja imam svoju komandu. I on ni 5 ni 6, kad sam ga raspizdio jednom, drugi, treći put, ispička njega kao konja. Dobro. A ja sam odmah puštanjem
te nafte, grejanja i to. Ja sam u hotelu, pošto je to zimsko doba, januar mjesec, 23., 4., 5., već smo tu mi 2-3 dana. Ja sam gore uzeo sebi jednu sobu, 2-3 sobe za vojnike, a dole sam stavio, pošto ima u onom prizemlju šank i ono sve tamo sala, ja sam tamo stavio da se vojske kuvaju čajevi, kafe, sokovi i tu se smenjivale straže. Dobro. Ja njega išamaro, nije prošlo 2 dana, Gazelica, onaj helikopter, sleće pored hotela. Ja kroz prozor pogledam, nepoznata 2 čovjeka, ne vidim iz ništa. Jedno 2-3 minuta čujem neku galamu dole. Šta je bilo? Dolazi Mile Martić i Mile Novaković, samozvani general, inače potpukovnik JNA, on je sam sebi dodelio čin generala, to je tad moglo, kad ja mogu da budem pukovnik, što on ne bio general. Čovjek je bar aktivni potpukovnik, to mu priznajem, jel? Umro je koker ovdje u Surduku. Mile Novaković. I sad oni penju se gore, moja vojska im ne da, moraju da ostave oružje na šanku, da predaju oružje. Znaš ti ko sam ja? Ne, pukovnik naredio, niko gore ne može s oružjem. A dan pre toga, ja sam bio u Kninu u SUP-u. I ulazim u SUP, dobar dan, izvolite, treba da idem kod toga i toga. Kaže, morate ostaviti oružje, CZ-a, ostavim Škorpiona, ostavim, CZ bio za pojasom, Škorpiona nosi u ruci, ja to ostavim, brate, ulazim u tuđu kuću, to je njihovo, jel? Procedura je takva da ostavljaš oružje, ratno stanje, može svako da puca na svakog i ovo stojim, normalno, jel? Nisam se bunio uopšte. Kurac, ovi traže oružje, ne daju. I vojska ne da ih pusti, oni onako besni, predaju oružje, penju se gore kod mene. Šta je ovo, pukovniče? Ja kažem, šta je bilo? Kako nas razoružavaju? Onda ja vidim da je Mile Martić i Novaković. Ja kažem, gospodine Martiću, ja sam bio juče kod vas u SUP-u, ja sam predao i Škorpiona, bez reči i pištolja. Evo, pitajte vaše tamo službenike. To je normalno. Šta ste vi kod mene s oružjem? Šta ste vi kod mene u gostima s oružjem? Pustite sad to, nek vojska radi svoj posao, sete da čujemo šta je. Neću da sedim, ja sam došao ovde da mi nešto raspravimo. Šta da raspravimo? Za oružje? Ne. Šta je to juče bilo, prekjuče? Šta, pa bilo je svašta. Bilo je, ne znam, ovo, šta, o čemu se radi? Kakvo je to šamaranje? Koje je šamaranje? Kako ste bi mogli tučite srpskog oficira? Čekali, misliš na ono govno pijano i ovu dopuđu? Kaže da. Šta je tu sporno? Ja sam njemu naredio da dovede sve seljake, sve građane koji su iz Knina, ovoga Obrovca, pobegli, da ih vrati u grad, poslao sam mu 2 autobusa. Šta je tu sporno? Ne možete vi da tučete srpsku vojsku. Ja kažem, gospodine, ja sam došao, napravio 600 km i došao ovde kod vas u vašu Vukojebinu. Ostavio sam kapital i 2 dece, jednog maloletnog sina i ćerku punoletnu. Ostavio kapital koji vi nikad nećete imati, došao da branim ovo vaše kamenje. Sad ćeš ti meni da govoriš koga će tući, koga neću. Neki Dulović, potporučnik, bio moj adjutant. Dulović, otvori vrata. Baš napolje. Napolje, pička ti, matera ti, pička, materna, klošarska. Ja, brate, dolazim da ginem za tebe, ti meni, ne smijem ja tući oficira pijanog. Jebo te on da te jebo. I ja ga istaram napolje. Onda Jova Dopuđa shvati da kad su u pitanju Arkan i mi budale, da su oni keru kurac. I Jova Dopuđa posle 2 dana sedne kod mene za sto i zaplače se. I kaže, gospodine pukovniče, da ja vama nešto kažem. U srpskoj vojski je velika izdaja. Što ti to sad meni pričaš? Vidi, kaže, ja sam komandant Obrovačke brigade. 1100 ljudi brojimo. Ja to ne pričam tebi sada u kafani uz piće, ja to tebi pričam, sutra će to gledati neko.
Ja sam, kaže, komandant te Obrovačke brigade koja broji 1100 ljudi. 21. januara u 15 časova meni je zvao komandant korpusa, pukovnik Đilas, da raspustim brigadu. Ja sam ipak malo popio i skupio sam muda i hrabrosti da mu odbijem to naređenje uz obrazloženje da ja ne mogu to tek tako, da mora da imam neki papir. I on meni posle sat i po vremena pošalje papir. Ja kažem, čekaj, to što pričaš, možeš ti to da... Kaže, da, zato sam i došao kod vas. I on otvori ono vojnu taštu, što su nosile velike, i izvadi. Da lepo piše da Jova Dopuđa, komandant Obrovačke brigade, raspusti brigadu. Ja sam taj dan u 17 časova raspustio brigadu. 22. u 5 časova ujutru Hrvati su već, to je dogovoreno sve, i Hrvati su nas napali. Uzeli nam neko tamo Rovanjska, Bužonje i šta ja znam. Tako bar on meni kaže, nisam ja to nikad znao. Ipak, zašto ste vi Arkanovci proterani iz Knina? Na Željka su pucali raketama. Slušaj sam, čekaj da ti završim. Niko nas nije proterao. Niko nas nije proterao. Niko nas proterao nije, to su laži. I da je Mladić nas proterao, to su laži. Mladić je živi danas, to su laži. Ja kažem, i mogu ja da uzem taj papir, kaže, izvoli. Ja zovem Željka. Evo vidi, nemoj niš da praviš frku, ajde da lepo napravimo sastanak. Ja ponovo kod Zečevića, tad je bio i Goran Hadžić u Kninu, jer Goran Hadžić je kao predsjednik države, tad je bio on predsjednik države, 15 dana bio u Vukovaru, 15 dana bio u Kninu. Tad je bio i Goran Hadžić tamo i napravimo kod mene u hotelu sastanak. Zdravko Zečević, predsjednik Skupštine Republike Srpske Krajine, ne znam da li je živ, živio je to negdje kod Barajeva, on predsjedava Skupštinom, kaže on, sastali smo se, tu je pozvani Mile Martić i svi, kaže ima tu neke stvari, uostalom, pukovnik Ulemić će se vama obratiti, rekao, gospodo, mi smo došli ovdje kako smo došli, a sad sam vidio i zbog čega smo došli. Ovdje kod vas se desila jedna strašna stvar za mene, pa bi ja želeo da vi to meni malo bolje objasnite. Gospodine Đilas, kakvo ste vi naređenje 21. januara izdali gospodinu Jovi Dopuđi, prisutnom ovdje u ovoj sali? Kaže on, nikakvo. Ja izvadim taj papir i kažem, gospodine Zečeviću, pročitajte. On naglas pročita, jel tu dole potpis pukovnika? Kaže da. Kad je ovaj pročitao i kad je rekao da je to pečat i potpis ovoga dotičnog, Martić Mile skoči. Šta je ovo? Hoće meni kriminalci iz Beograda da vode rat. Tog momenta je njemu Željko Ražnatović nabio pištolj u usta. Martiću? Martiću. Je nabio pištolj u usta. Pičko policijska, ti ćeš meni na ulici kontrolisati bicikliste, a nećeš biti ministar policije. To su Željkove reči. E sad, otkriću i to komu jebe mater. Nije prošlo par dana. Naša vojska je odradila tu neke, kažemo, kod to Kašiće, šta znam, tu je Pelević ranjen, zahvaljujući Slobi Ivanoviću, Pelević je prebačen helikopterom i ostao živ, inače bi Pelević otišao kurac da je ostao tamo. Tu je Kaljavi poginuo i šta ti ja znam. Nije prošlo par dana, kod mene u hotel dolazi Legija, dolazi Cobe, dolazi 10 oficira. Ajde, Puki, gde si, gde je ona tvoja poznata Jaretina, daj, gde ćemo da spavamo? Ja dotle idem svuda sam. Pazi, ja sam sam, nikog ja nisam imao sa sobom, škorpiona
CZ-a, automatsku pušku na sedištu, 20 bombi u kolima, 2 kompletna borbena kompleta i ja sam šparto. Nikad oni znali kad ja spavam, kad ne spavam, ja sam noću viđen i ovamo i onamo, takav sam. Bog tebo sad ovi došli gdje ja mrdnem, oni za mnom. Sedi ovdje, daj ovdje, non stop oni sa mnom u kolima. Ja Motorolu, 9.9 javi se, 7.7, ja sam bio 7.7, jel, Peja je pokojni bio 8.8, Željko 9.9. 9.9 javi se i ne javlja se. 9.9 javi se i ne javlja se. Gdje je komandant? Tu je negdje, tu je. Po njega je poslat helikopter. Jer je stiglo to pismo. Mile Martić je napisao čoveku, napiši svojom rukom cenu, skloni mi Željka i Ulemeka. To je istina. Trebalo je da budete ubijeni. Trebalo je da budemo ubijeni. To je istina. Poslije 3 dana Željko se vraća. Sedimo u hotelu kod mene. Tabana neko. Zvolite, gospodine komandante, gore su. Ulazi on kod mene u kancelariju. Seda, diže noge na sto. Šta radite, šta ima novo? Ništa, sve redovno. Jeli, ko je tvoja pratnja? Ja kažem, moja pratnja je ovaj ovdje, ovaj na stolu i imam u kolima. Koja je tvoja fizička pratnja? Nemam ja pratnju. Ja imam 46-7 godina, da ja vučem za sobom decu, da oni ginu pored mene, nemam ja pratnju. Jebaću ti mater, ne budeš imao 3 čovjeka s tobom, jebaću ti mater ja ću te vezati. Što ćeš ti mene vezivati? Šta je problem? Zbog čega ćeš ti mene vezivati? Zbog ovoga, mamu ti jebem, čitaj. Ja sam čitao to pismo. To je naša srpska politika. Poslije sam ja video da je izmanipulisan i taj jadan Martić. Jer njegov kad je pala Krajina, njegov dragi predsjednik, da, rekao mu je, ubi se. Kad je pala Krajina, Martić se javio Miloševiću i pitao šta da radi. On je rekao, uzmi pištolj i ubi se. Da. To su srpska posla. To su srpska posla. Ovaj traži da nas ubiju, a ovaj traži da se on ubije. Zato ćemo mi, ja neću doživjeti, nećeš ni ti, jer i ti si, hvala Bogu, umatorio već, razumeš? Ali će naša deca dočekati da mi svi po jednu šljivu stanemo. Da. Svi Srbi po jednu šljivu? Da. Zato smo se borili? Da, zato smo se borili.